Koncert ansambla Doma kulture pod nazivom Kreštuh Sojće izazvao je veliko interesovanje Piroćanaca. Na sceni svi članovi, od najmlađih do najstarijih, kao i orkestar, hor i pevačka grupa. Na ovom koncertu smo imali preko 200 učesnika. Dve trećine učesnika jesu deca, takođe i pevačka grupa je učestvovala. Publika je uživala u tradicionalnim pesmama i brojnim koreografijama, dečijim igrama u izvođenju najmlađih, igrama iz Gornjeg Visoka, sa Stare planine, gradskim, igrama iz Leskovca i drugih krajeva Srbije. Stvarno mi je drago što su došli u tako velikom broju i to je samo još veća motivacija da nastavimo sa radom gdje smo stali do sada. Da se zahvalim publici, zaista je sala bila prepuna. Hvala svima što su došli da pogledaju ovaj naš prolećni koncert. Hvala i mojim saradnicima koji su pripremili ovaj koncert. Zaista je bilo teško prethodnih godinu dve raditi i kad je folklor u pitanju i kad je hor u pitanju, znamo kakva je situacija bila. Oni su uspjeli od onih najmlađih do ovih najstarijih, do ovih veterana, da zaista se njima lepo radi i da večeras bude lep koncert. Sledi koncert Hora Doma kulture koji će biti održan 3. juna. Uveliko se priprema i program ovogodišnjeg Pirotskog leta.